počinje sedmo oktobarsko prilistavanje. Nama u gostima dobitnica nagrade Laza Kostić, dama koja hoda po mesecini sećajući se najboljeg, Vesna Kapor, urednica govorne redakcije u Studentsko-kulturnom centru, odnosno književnih tribina Jednostavnije. Dobar dan, hvala što ste ovdje, Nosalbo Jovanović. Dobar dan, dobar dan. Hvala što ste ovdje, devojke i dame. Hvala na pozivu. Dobro jutro. Ovo je, čini mi se, pravo vreme i juče jedna povelja za Vesnu Kapor. Ja sam bila na Filološkom fakultetu, pa evo, ja sam stigla. Ja sam bila tamo, o čemu se radi. Pravda te boje našeg tima, o čemu je reč. To je jedna posebna povelja, evo, Vesna. Pa, juče je bila dodela povodom Dana Filološkog fakulteta, evo da pomenemo i taj veliki dan i važan fakultet, povodom Dana Filološkog fakulteta, fakultet dodeljuje povelje zahvalnosti, što lepo zvuči, svojim saradnicima i onima koji su, za koje procene da su doprineli razvoju jezika kulture, maternjeg jezika kulture i književnosti. I eto, među tim imenima našlo si moje ime i ja sam zaista beskrajno srećna, jer taj fakultet svima nama koji smo tamo studirali jeste druga kuća bio i to je bio taj naš prozor u svet i odskočna daska. Bar za mene, ja sam još uvek privržena i volim Filološki fakultet i eto, zahvaljujem se još jednom na toj povelji, na toj lepoj povelji zbog koje sam bila srećna juče i bit ću i dalje. Iskreni komplimenti i sve čestitke, vrlo zasluženo. Dakle, stižete svuda, Studentski kulturni centar, pišete, kako sve to stižete? Dve knjige, Tri samoće i Posećanje se hoda kao po mesečini, a i treća knjiga je u pripremi, čekate sam knjiga sada. Treća knjiga tek što nije i nadam se da će biti do sajma gotova, te da ćemo moći razgovarati i o njoj. A bilo je jedno lepo poetsko sećanje prozno za biblioteku Stefan Prvovenčani iz Kraljeva u edici Vidi čuda. I tu sam pisala jednu lepu malu knjižicu koja nije u prodaji, ona je bibliotečkog tipa, ali eto i to se desilo. Za mene veoma važno. Kako stižem? Nemam pojma, pravo da vam kažem kako sve mi nešto stižemo. Jer evo, puno radno vreme na poslu, puno radno vreme kod kuće. Svaka od nas, ja poznajem mnogo žena i svaka mora da radi bar još jedan dodatni posao da bi se naši budžetići dopunili, da bi smo mogli da se osmehnemo, da pošaljemo decu na ekskurziju i tome slično. I sad te još neke dodatne aktivnosti i priče, prosto ponekad kad me neko to pitao, ja pomislim da je to Božije, ne pomislim, nego osjećam i znam da je to Božije darivanje. Da je to taj dar koji si dobio i to je ona priča biblijska o talentima koji su različiti, da je sad ne ponavljamo i prosto u jednom trenutku, iako gušiš nešto, mora to da izađe napolje i moraš da proceniš pre svega kako je. Ja sam vrlo stroga prema sebi i zbog toga dugo nisam ni objavljivala i čekala sam valjda da se završe neke velike, važne, bitne stvari u mom životu, kao što je roditeljstvo. Postoji ta urbana legenda o tome kako sve, Mihajlo Pantić je u odgovoru na vaš poziv na tribinu u kome ste propustili, ali da ne pričam ja, hajte vi, kako se dođe na cijela koša. Znamo tu anegdotu sjajne. Ne, bolje da ne pričam, to se često, ne često u meni, nego dešava se, evo, i sad smo da ste nekako organizovali jedna grupa mlađih, ne afirmisanih, afirmisanih pisaca, da tribinu jednu održi, a onda se isto tako nešto desilo. O, pa halo, zar ja učestvujem? Mislim, dešava se to, to su te lepe stvari, zapravo u trenutku to bude strašno ponekad naporno. Sa Mihajlom to nije bilo naporno i nije bilo problematično. Ponekad se ljudi pomalo i uvrede i naljute, ali često, eto, ta lakoća komuniciranja je urođena, verujem, takođe, ali ponekad može biti, Boga mi, i opasna. Jedan moj prijatelj kaže da stradam od viška reči i da se, mada to ne deluje tako, triput više energije trošim na neke stvari nego što bi trebalo. Ali eto, kad izađem na tribinu, vi ste bili već više puta, to ne deluje tako i ljudi koji valjda deluju da lako obavljaju stvari koje rade, oni odaju sliku da je to sve lako, a nije lako. Iza toga, najbolje znate i vi, kažem, stoji veliki rad i trud i ozbiljnost jedna. E sad, velika stvar u
životu da radiš s lakoćom ono što radiš, a da to zapravo ima jednu težinu i ozbiljnost. I eto, opet verujem da je to jedna i naučena stvar, ali i urođena stvar i talenat. Evo, kada radite u skrcu ovde, preko puta Beograđanke, kako organizujete tribine? Kako vam polazi za rukom da uvek budete aktuelni? I šta ste to pripremili evo sad za ovu sezonu koja je mesece pred nama? Prvo, mnogo je događaja u Beogradu. Teško je izaći i najaviti programe, teško je doći do ljudi. Mislim, ja uvek mislim da bi svi govorni programi bili puniji i da se može nekako osmisliti nekakva strategija napada na konzumente kulture, kako vole teoretičari da kažu, ali mi već imamo neku publiku i ta publika delom jeste studentska. Često dolaze profesori i na razgovori, na predavanja. Staram se da bude raznolikih tema, raznolikih, dakle, nekako i učesnika, da tu budu i mlađi i stariji. Jeste studentski kulturni centar, ali eto, imamo jedno geslo da smo svi nekada da bili studenti i da volimo da ugustimo starije pisce koji će dati nekakve savete, razgovarati sa mlađim kolegama, novinarima, piscima. Tako da su to vrlo lepi i zanimljivi susreti. I sad mi stalno negujemo nekakve cikluse. Recimo, tokom godine uvek imam dva put mesečno po jedan bar ciklus. U toku je ciklus Veliki rat i književnost koji ide od 14. godine i će do 18. godine. Potom naši savremenici pisci, razgovori sa starijim piscima, a to sam osmislila tako da mlađi pisci, ne, i pisci i studenti razgovaraju sa već proverenim, već mislim, bardovima, da se kaže, i klasicima srpske književnosti. A onda umeđu vremenu naravno tekuća scena. Mislim, teško je pomiriti sve, ali na sreću ima i dosta mesta gde se odvijaju neke stvari koje bih ja volela da uradim, ali neko me pretekne ili nema prostora, nema datuma. Ja imam 3 do 4 datuma mesečno. Evo, recimo, bilo je pesnik u koji je grejao svet. Brani, da, to je bio divan događaj u poletu. Eto, ja sam morala i da dođem, ali ja sam te večer imala priču o Velikom ratu i književnosti. Zbog čega Studentski kulturni centar više nije ta krovna institucija da kad god nemamo vremena, pardon, nemamo šta da radimo, dođemo do tog mesta? Kako je sada se, kad se postao asocijacija na to civilno služenje roka vojnog? Pa dobro, nema više civilnog roka. Nema, ali kad se pomene srkače, onda momci kažu da bio sam, jesem, tamo sam. Da, i bila sam i ja nadređeni nekim studentima književnosti, pa se još uvek preko Facebooka dopisujemo. On se meni obraća sa generale, ja njemu vojniče. Tako da ima zanimljivi zgoda. Pa to nije pitanje baš za mene, recimo. Ja se staram najbolje što mogu da radim svoj posao. Evo, i sami ste pre početka emisije to rekli. Dakle, punom parom, snagom. E sad, to je možda pitanje i za ljude, jer nekako nemamo vremena. Ljudi dođu u 6 sati s moždani kući, Beograd je čudo jedno, mislim, za život. I onda teško se, Boga mi, pokrenuti i otići negdje. Vratiti se ponovo u grad. Ali evo, zaista je zanimljivo kako su besplatni program i često poluprazni, a oni koji se plaćaju nisu. I to je jedan fenomen nedokučiv, eto, mome umu i mnogima od nas. Mi se pitamo zbog čega je to tako. Evo, sad smo imali salon stripa. Mi smo došli do toga da znamo da cenimo samo ono što platimo, samo ono što ima cenu, ima i neku vrednost. Je li to to? Bravo, eto, recimo da je da. To je pravo pitanje, to je pravo pitanje. Evo da krenemo sad malo blizu. Naplatite dinar, ono što je besplatno, da znamo da smo platili, da od toga očekujemo samo najbolje, jer smo mi to platili. Da znate da sam razmišljala o tome, da predložim da se uvede neka vrsta ulaznice koja bi bila simbolična, a nešto bismo, recimo, mogli bismo da napravimo nekakvu malu zabavu jednomesečno za učesnike programa. Bilo bi zanimljivo. Sjajno. Evo, u Blicu danas, kraljevsko venčanje, sve naše, evo, pretpostavljam, sve sugrađanke da su ipak pročitale ovaj članak i mi smo jutros pričali o tome.
da li postoje danas savremeni prinčevi i da li Beograd, pošto je nekada kada je bilo u venčanje Aleksandra i Marije, Beograd je bio centar, može da bude centar i Evrope i Balkana, i da li ovakve stvari doprinose? Dobro, to manje više nego za prinčeve. Da li prinčevi postoje? Da. Pa postoje, ajde da kažem, ajde da verujemo da postoje, ali taj pakt sa prinčevima mora biti obostrani, moramo biti istrajni u tome i moramo biti fleksibilni. A to venčanje je zaista jedna lepa stvar i baš podržavam i volim što je to i vidim na društvenim mrežama se deli. Evo, reći ću i jednu ličnu priču, ako sme, moj deda je u Mostaru bio jedan od prvih sokola, zapravo u sokolskom udruženju, kad se osnovalo. Dakle, imam nekakvu i ličnu, intimnu naklonost i priču prema Karađorđevićima, prema monarhiji, prema tradiciji, prema, prosto to su te male porodične stage koje svako od nas ima, a ja volim da negujem tradiciju i te priče prenosim i deci. Ako hoće, izvinite da slušaju. Pa hoće. Hoćemo li da čujemo nešto ili je sve što je nekad bilo totalno smarano? Često, boga mi, nećemo da čujemo. Evo, povodom ekskurzija koje su aktuelne ovih dana po Srbiji i zaista su dovedeni smo u situaciju da je, evo, sve ću to da kažem, ekskurzija pitanje prestiža i da je dovedena na jedan nivo uzmi ili ostavi, a to bi trebalo da bude jedna vaspitna, dakle, jedan vaspitni događaj, obrazovni, koji bi trebalo svi da mogu da iznesu. Međutim, eto, potaknuta tom pričom putovanjima dece koje gde iz Beograda, pitala sam malte ne svu decu koju poznajem, znaju li oni gde je grobno obeležje cara Dušana? Verujete li da niko nije znao od recimo 30 dece koje sam pitala? Eto, to je neka naša stvarno bruka, jer zbog čega ljudi, zbog čega iz Beograda ne odvesti decu iz škole nekada u hram, u crkvu Svetog Marka i ispričati im priču o caru Dušanu i ispričati im još neke priče. To mislim da bi to bilo i obaveza. Dobro, naravno, svi će reći to je obaveza roditelja, ali jeste i sistema i roditelja. U svakom slučaju, evo i večernje novosti, oni se bave naslov Svetski standardi za spomenik Nemanji, vajari iz inostranstva, dobili poziv za izradu statue u centru Beograda. Dakle, čini li se vama da se pomalo vraćamo istoriji i da se pokušavamo na neki način odužiti onima koji su to zaista zaslužili? Da sačuvamo to sećanje, pošto naša deca, evo kako smo malo čas rekli, baš nekad i nisu spremne da čuju to. To je zaista neophodno, mislim. To bi svaka država, svaki narod, to je sad već ponovljena priča, ali ja mislim tako, ko ima tako veliku istoriju, treba da je neguje. Mislim, i treba da se pominje i da se priča i da to bude jedna od centralnih tema na neki način našeg obrazovanja, jer zaista i vaspitanja. Jer ako ne volimo, to su već floskule, ali jeste tako. Ako ne znamo, ako nemamo svest o sebi, nemamo svest ni o drugom. Ako ne znamo, poznajemo sebe, kako ćemo, šta ćemo, rastočit ćemo se u ovom veku. U jednoj priči koju sam skoro čitala, jedna junakinja se brine o tome i gledajući svoju decu kaže, izgubit ćemo se, rastočit ćemo se, poješće na svet. Tako da je možda to pitanje za svakog od nas i kao roditelja i kao ljudi i kao ljudi koji radimo u kulturi. Ali i mera da se o nama živima podjednako brinemo koliko je onome što je iza nas. Tako je, upravo evo Beograd danas, kraljevski izgled Pionirskog parka, u stvari to je nekad i bio kraljevski park, evo on je počeo da se uređuje. Šta volite u Beogradu? Gde volite da se odmorite? Šta je to što obavezno posetite u Beogradu? Šta je to što vas je, da tako kažem, očarolo? Nekad davno kad sam došla da studiram, jedan moj deda je rekao, kad ko se jednom napije savske vode, on se zaljubi u Beograd i nema povratka.
To mi je tako bilo dugo u glavi i sad je. Pa imam sreću da radim ovde i da živim, jer mi najveći deo dana provodimo na poslu, tu oko svojih kuća matičnih. I imam tu sreću da sam tu u bivšem oficirskom domu i da je lepo skloniti. I da je lepo i iza naše bašte u koju se može otići sesti s mirom popiti kafa. Najlepši kesten u Beogradu. Jeste. Dakle, eto, to je to mesto gde obitavam i gde mi je lepo. Inače, vremena za nešto drugo mnogo nemam. Topčider, recimo. Mnogo volim Topčider. Beograd, koliko je lep, toliko, nažalost, je mnogo puta bio rušen. I doktorka Danica Grujičić, evo, za Informer, ona iznosi neke podatke vezano za NATO bombardovanje i za jednostavno zasipanje kancerogenim materijama Srbije i građana Srbije. Da li pratite njen rad, odnosno ovu priču? Ona je vrlo aktivna i po društvenim mrežama i čest je gost drag Studija B. Da, da, ja sam potpuno, kako bismo rekli, fan Danice Grujičić, ta istrajnost i posvećeno svemu što radi. Ona je pravi primer toga kad neko, dakle, radi ono što voliš, odabrao je da bude na neki način heroj svoga posla i da se zaista u najboljem smislu te reči da bude i prosvetitelj. Verujem u to što, u te podatke, kako da ne. Pa, mislim, postoje sad i neke organizacije i neki ljudi pričaju, ubeđuju nas, neki naučnici, kako je to izmišljotina. Mislim, evo, reći ću da mislim da oni nisu normalni i da svako ko u to veruje, verovatno i sigurno smo zasipani otrovima i to vidimo jer svakoga dana poneko koga poznajemo promine ovim svetom, ode na drugi svet. Da. Evo, šta je još na kraju vremena da nam kažete šta je u planu? Dakle, sajam knjiga, novo izdanje, šta Vesna Kapor radi narednih mesec, dva dana? Pretpostavljam da toliko već možete da isplanirate svoje vreme, s obzirom da ste mnogo zauzeti i mnogo radite. Ako mislite u CKC-u, bit će tu svake srede tribine, besplatne, dođite, čujte. Jedan dinar. Dakle, dobro je uživo posveđati se sa neistomišljenicima, recimo na tribinama, bolje može nego daljinskim isključivati te iste neistomišljenike. Dođite, učestvujte u programima, to su živi interaktivni programi. Bavit ću se knjigom, nadam se da će knjiga biti objavljena do sajma. Ona se zove? Da, zove se Venac za oca. I u izdanju, nadam se, Filipa Višnjića, moći će se naći i u knjižarama, verujem i za sajam. I eto, bavit ću se tim i porodicom. Porodicom, Beogradom. Sećam se jednog intervjua, valjda mu je Babeceda ime o tome koje slovo nas našta asocira. I pamtim taj splet reči koji ste iskoristili u odnosu oca prema vama, o bezuslovnoj ljubavi koja nas čini ljudima. Evo sad je to bila asocijacija na ovaj način. Hvala. Evo, malo sam si naježila. Naš susret je jutro bio neobičan. Vi ste pokazali da... Ja sam vas presrela. Tako da vam si kaže. Da, i to je za mene bilo iznenađenje. Da, otac kao i zemaljski i nebeski, cela ta priča i porodična sećanja zajedno sa savremenim trenutkom, sa ubrzanjem u kome živimo, eto, to su teme tih novih priča koje ćemo imati priliku da čitamo. Čitat ćemo. Zapravo, ja sam čitala, a drugi će valjda čitati. Da uspore i da čitaju, nadamo se. To vam želimo, usporenje. Stići ćemo svud gde smo krenuli, samo polako. Mnogo hvala, Alba Jovanović i Vesna Kapor, urednica govornih tribina, odnosno književnih tribina u Studentskom kulturnom centru. Naše gošće, gledajte reprize na televiziji Studio B i sve epizode prilistavanja su postavljene na kanal YouTube Studija B. Ovo je bilo 7. oktobarsko prilistavanje.